dok lekari štrajkuju, Jeremić i Kaurić odlaze na svečano otvaranje toaleta u vrtiću Poletarac. Sramota! Zar je to kapitalna investicija koja nije mogla da prođe bez kamera režimskih televizija? 4 WC šolje za decu, 4 brojem i slovima. Ali bliži se i njihov kraj. Izdržat ćemo mi još 12 dana i pokazati gde im je mesto. I zato 6. maja zaokružite Pokrenimo Zrenjanin da pokušamo da razrešimo sve te probleme. Ne kažem da će 7. maja da rastu šunke po drveću, da ćemo svi dobiti posao, da će sve biti divno i lepo, završit ćemo magistralu za obilaznicu za mesec dana, fabriku vode za 2 meseca. Neće. Neće, ali će da bude bolje. Mora da bude bolje. Zato što tu imamo ekipu ljudi koji znaju posao, koji žele da rade i koji imaju volju i energiju da nešto rade. Osim štrajka lekara, za sutra je najavljen i sprema se štrajk poljoprivrednika seljaka. Iz informacija koje imam iz našeg grada, a i iz Bačke, poljoprivrednici se spremaju da sutra blokiraju puteve. Svi ćemo ispaštati zbog toga, ali ne zameramo poljoprivrednicima. Oni se pravično bore za svoja prava jer drugačije ne mogu. Pomenuo bih Ligu socijaldemokrata Vojvodine. Našu specifičnost Vojvodine, kao što je specifičnost i slanina sapunjara i disnotor koji dele gladnom narodu na svojim tribinama. Taj narod ne bi ni došao na te tribine da nije gladan i da nije obeščašćen. Oni sada pokušavaju da peru ruke i da kažu mi nismo vlast, mi nismo bili u vlasti, mi nismo odgovorni za svo ovo stanje u Vojvodini i u celoj državi. To nije istina, to je laž, nemojte im verovati. Oni samo tim žele da se održe na vlasti, da ponovo pridobiju određeni broj glasova i da dobiju priliku da ponovo formiraju vlast sa Demokratskom strankom. Moja generacija odrastala je slušajući priče o nesrećnim 90-im. Međutim, činjenice govore da u poslednjih 10 godina je mnogo više mladih ljudi napustilo Srbiju i napustilo Zrenjanin nego što je to bio slučaj tokom 90-ih. 90-ih su ljudi radili za nekoliko maraka mesečno, ali danas 1000 ljudi ne radi uopšte. Danas se ljudi hrane u narodnim kuhinjama, preturaju po kontejnerima. Danas je školovanje skuplje, a prirodni priraštaj mnogo niži nego 90-ih. 90-ih su postojali režimski i nezavisni mediji. Danas nezavisnih medija nema. Da li je to bolji Zrenjanin o kom govori Mileta Mihajlov? A upravo večeras smo dobili još jednu podršku, iskoristit ću ovu priliku da vam pročitam pismo koje nam je stiglo od Srpskog narodnog pokreta Svetozar Miletić. Narodni pokret Svetozar Miletić poziva sve građane grada i opštine Zrenjanin da na Đurđevdan 6. maja 2012. godine izađu na izbore i glasaju za koaliciju koju predvodi Goran Knežević. Poštovani sugrađani, zaustavimo ekonomsko, političko i moralno propadanje našeg grada glasajući za koalicijonu listu Pokrenimo Zrenjanin Goran Knežević. To je lista na kojoj se nalaze u struci dokazani, ekonomski nezavisni, čestiti i sposobni naši sugrađani. Podržite Gorana Kneževića jer je pokazao da zna da vodi svoj grad.